Dragi moji Banjalučani, ja bih želeo da pozdravim sve ljude koji su došli da učestvuju i posmatraju drugi Banjalučki maraton, polumaraton. Posebno bih čestitao ljudima koji su uspeli da istrče celu trku. Bilo je svih mogućih uzrasta, generacija, velika pobjeda protiv sebe. Tako da, za sve ljude koji su učestvovali, ja bih pozvao da se malo ičuskamo i zabavimo. Došli smo iz Beograda, podelimo sjajnu energiju sa vama. Gitarine, groove system i dođite da džuskamo.